Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija Debate o produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je prvi put u goste došla Zorica Vučković, devojka iz Drajinaca kod Svrljiga. Pomoz Bog, Zorica. I takođe svima ljudima, svima dobri. Pomoz Bog, Radovane. Bog pomoga svima, pa i nama. Radovanje u pratnji Zorice. Dragi gledalci, neki od vas sigurno znaju ko je Zorica, jer smo mi par puta pravili s njom intervju kraći za produkciju Srbin Info, vezano sa humanitarnim akcijama da pomognemo Zorici. Za vas koji ne znate, Zorica je sticajem okolnosti ostala bez jedne noge i jednog plućnog krila, pričat će više o sebi i šta se dešava, a meni je najtragičnije u celoj toj situaciji da u 21. veku država ne pomaže jednoj devojci kao što je Zorica, te ona svaki dan 20 minuta sa jednom nogom zdravom ide po vodu, što je katastrofa i pričat ćemo o tome. Ali ajde, za početak, Zorice, možeš ti da se predstaviš, da kažeš ko si, odakle si i kako ti se desilo to što ti se desilo? Ja sam Vučković Zorica iz sela Drajinac kod Svrljiga i desilo mi se povreda koleno. Ciganče me jedno zavrtelo koje nažalost nije živo više. I moj otac mesto me odvede kod lekara, on me odvede kod nekog čoveka koji kao namešta noge, ruke, nemam pojma. I onda je povredio još više čašku i onda me nije odveo na vreme kod lekara. Ne. I onda su me poslali, posle mjesec dana su me poslali kad je jedan prijatelj iz Drajinac ga na Brukov pa me odveo kod lekara. Onda su me 3,5 mjeseca držali za, u Nišu, misli moj otac će da pare pa ćemo operiš u Nišu. I onda kad se upalila košta na srž. Onda su me poslali za Beograd na Banjicu i posle nedelju dana su radili prvu opciju, vide šta je. Pa sam posle nedelju dana, slavili mi 13. rođendan i onda sam posle nedelju dana, posle rođendana ostala bez noge. Znači tada ste imali 13 godina? Da, 13 godina, 2002. Ali nemate ni plućnu krilu? Nemam, 2005. 2006. sam operisala pošto je prešao tumor. Na pluće. Metastaza utišla. Sve i onda ste ostali bez jednog plućnog krila. Da, desnog. Desnog. I sad, gde živite? I u kako? Selu Drajinac, u trošnu kuću i preživala sam i nasilje od čiču i ostrinu. Od kako? Pa psihički, ekonomsko, ne fizičko, ali psihičko svaki dan. Potrvao mi mačići, kučići, mene vas. A zašto? Pa ne znam, što nema decu, verovatno. Bolesnik. Ja sam u prva protagonica tu. Bolesnik. Komšika. I sekao mi 2 hektara šumu kad je otac umro 2014. 7. jula. Sad će 10 godina bude 7. jula kako je otac preminuo. I sve to je pošlo kad je otac umro i pre toga. I čak me isvodio sa soca. Sam ja spavala sam s njega, sam išla, pa je Živko Petrović iz Centra za socijalni rad, bivši direktor, dolazio. A sad niko ne dolazi, čak i Jelena Đorđević nije me tela zaštiti za nas. Zaštitila me doktorka Irina iz Niša. Znači imali ste i taj problem. Da, i dan danas. E sad, kažete trošna kuća, ali tamo ima, trošna. Kad neko googla vaše ime, može da vidi, ona bila je humanitarna akcija. Jeste, bila i na Kuriru i na vaš portalu i hvala ne, jednom imenu. Bila je na mom za portalu. Za izgradnju kuće. A jeste, to je 2012. je Tanja pokrenula akciju, Tanja Milija. Lazarević. Milija puštio 430.000 preko Centra za socijalni rad. Milija ko je? Miletić. Miletić puštio preko narodni opštinu. Poslanik. To je narodni poslanik, da. Tako. Preko mene je ušao u kupštinu, posle. Dobro, ajde i? Ništa, i on je puštio 430.000 za njegovog komšiju kao si iz gradi kuće, ja imam ugovor od kuće. Za 45 dana sve uslove koje je trebalo, ali nisu stavili ovaj termin papir i sad je vlaga od plafona i od zemlje. Drugim rečima, fušeri su radili, kuće je nefunkcionalno. Ne, i opravo su 5.500 evra oprali. Ništa nisu uradili i tražili su još 49.000 i dam za septičku jamu. Ja i to nisam dala i više nisu i došli.
Znači, opet živite u staroj prošloj. Da, u staru kuću, u prošloj. E sad, Radovane, možeš ti da kažeš nešto o Zorici, pošto je ti poznaješ dugo. On me dugo poznaje. I pomažeš, ti si me prvi kontaktirao pre par godina. Da, i upoznao mi sa slučajem Zorice i onda dotle i mi imamo stalnu vezu. Poštovanje pre svega i zahvalnost vama do neba i dobrim ljudima koji su nakon objava na vašem kanalu portalu koliko toliko pomogli Zorici koje koliko mogu da recimo da zadnju pregrmi zimu, jer uslovi u kojim ona živi su katastrofa, je slab izraz. Da je Hičkog živ, uzela bi ona lep novac da iznajmi to za scenografiju, za njegove filmove Strava i užas. To je toliko strašno da je, njemu se prosto treba diviti kako uspeva da, njoj, kako uspeva da preživi u takvim uslovima, sama ostavljena od svih na milost i nemilost, zloj sudbini koje prati, eto, sticajem okolnosti još od četvrte, petog. Od tri godine. A kako si upoznao? Bez majke. U Sokobanju. Ona, meni, ona i ja nismo u srodstvu, ja sam nju slučajno upoznao pre 12 godina u Sokobanji. Na rekreaciji smo bili zajedno u istom ovom novom domu za rekreaciju. I sticajem okolnosti je bio takav da je ona bila preko puta mene, a ja sam sišao da nešto uzem dole i vidim da plače. Mislio sam da je neko dira, pa sam pitao šta je bilo. Kaže, ona drži novine, napravit će mi kuću. Će da mi prave kuću od 80 kvadrata, a od te kuće ništa nije bilo, naravno. A da se vratim na ovo što je rekla oko kuće. To je dokaz kako jedna humana akcija i kako jedna fina ljudska inicijativa da se pomogne bilo kome, pa i Zorici, može da završi naopako i da umjesto da to bude stvarno humano i da bude urađeno kako treba, da se to pretvori u farsu, u laž i meni tu mnogo što liči na prevaru. Jer i jeste prevara. Suština je da su oni od nje uzeli 5.500 evra na ruke u protivrednosti sa računom. Kako objasnite? Kako... 430.000 je na inicijativu Mileje Miletića da se njoj pomogne, opština odobrila Centru za socijalni rad za izgradnju kuće Zorice Vučković. Za 30 kodobara. S druge strane, oni su kod Agrobanke otvorili humanitarni račun na njeno ime. Ali gled zanimljivosti, nikakav papir ona nije dobila o tom računu, niti karticu, pa niti i ovlašćenja, ništa. Lazarević. Ovlašćenje ostalo ima valjda većnik Marko Mladenović ili Tanja Lazarević. Marko Mladenović. Neko od njih, ona tim novcem nije raspolagala. Znači, izvinite, humanitarno je stizao novac koji ona nije mogla da kontroliše. Nije imala uvid, nikakav uvid u to nije imala, niti šta je dolazilo, nikako je odlazilo. Sticajem okolnosti, ja sam, nakon što su gasila Agrobanka, što je za njih, njima išlo na ruku, prebacili su račun u poštansku štedionicu i tad je dobila karticu i, pardon, ugovor o otvaranju računa, tako da je posle mogla da ima uvid. Deo računa koji sam ja uzeo za period, imam taj dokument, pokazat ću vam, nije bitno, imate slučaj gde je dnevno bilo po 3-4 transakcije za koje ona nema pojma. Ona je prvi put digla deo novca kad smo uradili spomenik za njene roditelje nakon smrti oca. Tek je tad deo novca digla sa tog računa i to je prvi put da ona koristi taj račun. A ovo pre toga, to niko ne zna. Ni koliko je uplaćeno, ni šta je isplaćeno. To niko ne zna u Agrobanku. Ali sad su, jer možete da objasnite kako su joj kuću to gradili, pošto ajde vi ste muškarci. Na osnovu, pošto je to išlo preko centra, ja imam tu ugovor o izgradnji te kuće, za koju nije postojao nikakav ni plan ni ništa, nego je samo ugovor centar, potpisala ga je Vesna Nedeljković, direktorka u to vreme, i tamo je bio rok da se za 45 dana uradi kuća, po svim tehničkim normativima u skladu sa propisima. Naravno, to je sve urađeno zbrda zdola, ništa od propisa nije poštovano. Dokaz da je taj Aleksić... Slaviša Aleksić, koji je bio izvođač radova, ispred koga je centar angažovao da uradi tu kuću, umjesto da ter papir kao izolacijalni materijal stavi na temelje i spreči širenje vlage,
on je taj, tu rolnu papira odno stavio je možda metar, metar i 20 levo od vrata i ništa više. Tako da je sad, a kuća je da biser bude već napravljena između dve vode. Bunar je s jedne strane, a s druge su na metar i po dva od prozora iskopali septičku jamu. Koji traži ili 40. I to je sad vlaga, kako god okrenete se obe strane, a ne može da se osuši jer nema izolacije. Non stop su otvoreni i prozori i sve, ali džabe. To je ja sad nerešivo. Mora onda da se sruši. Ona je od sreće, kad je dobila ključe, prvi kad mesec stanovala u toj kući, bila mesec dana, spavala. Iza toga sam ja 6 puta vodio na ATD odelenje vojne bolnice u Nišu, gde je doktorka rekla da ona tu ne sme da stanuje. Ima na slike, ima u prilazima, jel mogu da kažem na kojim kućama još bila prilazi? Da. Gde imaju, da mogu da se uvere. Ima je na televiziji Kurir, na Pinku, na Prvoj, na B92, samo nije na Happy. Na RTS. Dokaz da su ringle, kupio sam je nov šporec, sam je odno, električni, i plus stari, ovaj, na drva, to je rđa pojela ringle. Možete misliti kakvi su to uslovi. Znači, ta kuća je nefunkcionalna. Totalno, za nju je to ravno pokušaj ubistva da ona stanovi u toj kući. Znači, treba da se sruši nova. I evo, ja sam iza toga, 3 meseca iza toga, pisao krivičnu prijavu za taj neizvođenje radova po propisima. Ljudi iz Upadničkog su bili, 2 puta su dolazili, pošto je ova, u to vreme zamenik tužilaca Tatjana Bogdanović, bila zamenik tužilaca, ona je tražila dopunu da ovo, međutim od toga ništa nije bilo. Ja sam uporno išao da pitam zašto je odbačena, da li je odbačena, gde je moja prijava i sve to, ona me na kraju isterala iz kancelarije, nije. Ništa urađeno po tom pitanju. Pisao sam ministarstvu. Gospođa Biljana Zekavica mi je nakon i Ana Cimić su mi odgovorili da su oni telefonom proverili Centar za socijalni rad u Svrljigu i da je sve urađeno po propisu, a evo 12. godine. 13. je tad bude 28. juna. Kako to stoji tako neuslovno, a ono se muči iz lopati gore i svakog dana može da se sruši zid da je strpana spavanja. E sad, znači, Zorice, ta kuća, jel može uopšte da se popravi? Pa može, ali treba puno novac, neće niko prihvati. Ne, ili je potrebno da se sruši pa ponovo izgradi negde drugo. Pa to bi bolje bilo, ali... Verovatno postoji neka firma koja bi to mogla da sanira, ali mora da se seku zidovi da bi se umetnuo izolacijani materijal, drugo rešenje nema. Neka pena, to je i radna akcija radi nekim materijalima, ali Tamara neće dojde, to je moja pokojna doktorka pisala, ona nije htela dođe. Da. E sad mene zanima, a gde živiš i kako živiš? Ovo staru kuću živim. A kako u staru? U porodičnu kuću, to je Otičeva kuća. Ja imam još 3 sestre koje su udate i koje dolaze po vremenu i treba nešto. Ali da te pitam u tu staru kuću porodičnu, kakva je, možeš da je opišeš u kakvim uslovima? Pa loša je, baš je, puno je se raspukla. Mnogo je se raspukla iznutra, iz polja. I plafon nema. I plafon se raspukao. A koliko je stara ta kuća? Oko 80 godina. To je još čiča moj pokojni pravio Slavku od mog oca, brat, koji je poginuo, nažalost. I onda je to, posle moj otac je sređao tu kuću kad je se oženio sa svojom mamom. I on stezao i to je 30 godine, već nije krečeno, nije moj otac ništa odgovoran bio za kuću, a ne za moje zdravlje. Da, razumijem, nego čisto da opišemo ljudima u kakvim uslovima. Pa loši su. Da, je li ima u toj kući vode? Nema. I kako ideš po vodu? Pa lepo, u štake, u portezu, nogu. Doterali cisternu sad vodu u Drajnac, pošto nema vode u selo, a oprali su pare, pošto su 10 puta davali. Pa lepo, ljudi su skupljali pare za vodu, uvedu vodu, a oni su to oprali. I onda sad nema vode u selo, a uveli su internet. Nema ni para, naravno. I sad ti gde ideš po vodu? Idem na Sjemsku česmu koju su oni naravno teli sruše, pa je ljudi... Ili kupuje za piće. Pa se ljudi razbunili pa ju nisu srušili. E sad, znači tu vodu koristiš i za pranje... Da, za pranje tehnička voda. I tehnička i sve. Pa to je počelo, kako je počeo u Drajnac turnir, mali turnir za decu, je tad su napisali voda nije za piće, a 30 godina je bila ta voda kao za piće. Da.
ako se nešto desi, onda se oni operu, napisali da. Nije voda za piće. A kako koristiš vodu za piće, odakle? Pa kupujem vodu. Znači ti u selu moraš da kupuješ vodu da. Za piće. Dotle smo došli, u 21. veku, strašno. A voda nema, u selu dotrebali su neku cisternu, ali pitaj Boga odakle je ta voda. Kad zavatiš ona smrdi, mislim smrdi. U balu, da. Da, smrdi. I ti... Ali to ljudi koriste za stoku, za piće voze, kao tehničku vodu isto, s testerom. Da. I ti, ali kako ti nosiš vodu? Pa lepo u ruke, u baloni, u torbe. I sa jednom štakom? Da, i jednom štakom. I sa protezu i sa snogom. I tako svaki dan? Da, svaki dan. I koliko ti treba minuta do... Pa, zavisi kako hodam. 10, 20, pola sata. I zimi i leti? Da, i zimi i leti. Mi do decembra nemamo vodu, do novembra. Da. Kad počnu jake kiše, padaju i sneg, tad ima voda do pola marta i posle nema. Strašno. I znači tako proživeš ceo svoj život. Tako prođe ceo život 35 godina. Ali sad te imate predsednika opštine koji je narodni poslanik. On ništa ne brine za selo. I evo, sad je pobedio opet na izbore. Niko neće glasa za njega, svi su glasali. Za 3 kila brašna i 2 kila zejtine, za kilo šećer glasali Miliju. I Milija je rekao, ja sam opet predsednik 4 godine. Nije on, nego njegova stranka. Dobro, na to mislim, znam. Znači, ali nevezano. Znači, vi, eto, u 21. veku tako da živiš. I znači, kad pereš suđe i sve ostalo, moraš. A kako inače se hraniš, kako dođeš do sredstava za život? Pa primam tuđu negu 14.000 i socijalnu pomoć 14.000, to su 28 sada. I ti sa 28.000 trebaš da preživiš ceo mesec? Da, ali eto, drugarica mi pošalje po neku paru i pozdrav za Žarka iz Vršaca, koji prošle godine nisu mi teli pomogna opština Svrljig, koje je nevreme napravilo... kaos na krovu, na nove kuće. Če, da. I onda mi je Žarko poslao pare, kupim crepove. Nije problem 10-12 hiljada, ali ne znam kako opravde. A 35 hiljada evra su opravdali za Darka Lazića, pošto je bila može jada. U Svrljigu 2. avgusta. Da, da. Operu pare za to, a za ovo nemaju. Da, ne mogu da uplate. Samo trenutak, Radovane, bit ćemo i s vama ćemo preći. Mene sad zanima, ali dobro, 28.000 stigne neka humanitarna pomoć, pomognemo i mi. A da li možeš, da li radiš nešto, da li ti je nekad socijalno došlo, ponudio neki posao? Ne, nikad. Kako je socijalno je teo mene strpao u dom, više nisu došli. Znači, nikad... Kad mi je otac umrao, oni su me ponudili kao u dom mi je. Smeste, tuđa nega i socijalno ode u dom, ako treba doplaćuju. Da, da. A ja nisam tela, odem do 40 dana posle, da. Nisam. I, znači... I oni odatle su prestali dolaze. A jel imaš neke piliće, kokoške, ne znam? Ne, pošto mi čiča sve nešto potruju, nešto povataju, nešto pobiju, a ja kupujem žito, hranu, hranim i... Onda ne isplati se. I nemam uslove gdje i čuvam. A i nemaš neku njivicu da posjediš? Nemam. Ništa. Ništa znači... se ne vodi na mene. I znači... to i na mog oca ne vodi. Sve se vodi na pokojnog dedu. Nije rašišnjeno. Drugim rečima, ti ne možeš da okupavaš neku bašticu o sve, nego si na 28.000 osjećaj. Pa kako... I ovo što mi dobri ljudi pošalju po neku paru. Pa kako komentarišete to, Radovane, da... Zorica mora da preživi sa 28.000. Lepo ste rekli, nema kako nego mora. Kako mora, ja ceo život. Da dopunim ovo, to je baš vezano za situaciju sa krovom i sa ovim. Lokalno nevreme je podiglo te crpove i ja sam zvao opštinu da pitam, pošto je to vremenska nepogoda, ima valjda pravo, plus je osoba sa invaliditetom da se to pomogne. I to kad je... Vlada Petrić, zamenik predsednika opštine mi je rekao... Ne znam za koje mesec, to sam imala ovdje. Nakon 3-4 razgovora na kraju Balade, kaže, nije to sporno, ali kaže, kako da opravdamo 10-12 trepa, ne zna kako da opravda opština. A ovo opravdaju kroz budžet gostovanje estradnih zvezda. Dobili 3 miliona. Ko zna koliko para i... Da ne pričam mnogo što i nije za priču, bruka je
dovoljno velika da svi znaju o čemu se radi na jugu. Žalostno je ovo. Možete misliti, gospodine Dejane, opet za Guinnessa. Nju je Centar za socijalni rad novembra prošle godine obišao posla 8,5 godina. Do slovce došli praznih ruku, a pitali ili ima šta da jede. Kad smo ušli u kuću dole da pokažem ovo što oni znaju, njihova konstatacija je da oni tu ne mogu ništa da popravi. Nemaju oni sredstva, nemaju para i to, znači to čuti tako. Zorica u staroj kući je na zid koji sam nakrivio, bio baš u to vreme. Dobro, zakrpila sam rupe. Da, zatrpa i nikom ništa. Zorica je raritet. Ona je nakon jedno 6-7 intervencija mojih uvedena u birački spisak za prošle izbore, ne ove zadnje, nego prethodne izbore. Prvi put je glasala u 32 godine. Dobila glasački listić, iako ima uradnu izdatu ličnu kartu. Eto, briga. I o njenim pravima. Znači, ona ne postoji. Ličnu kartu ima, ali ne postoji. To dete ne postoji. Ona je za mene dete. Znači, šta ćeš veću bruku od toga, kad ga nema? Imate, a nemate. Ne postojiš. I kako da mu pomognu? Možda im je tako lakše. Da, ali... A i to kad su napravili kuću. Ova bruka je počela da puca već posle 3-3,5 meseca. Pošto je bila bela pa tada. Pošto su se zeznuli pa su je okrećili belo, već je posle 2,5 meseca to pocrnilo na metar, metar i pol od ozdu. I onda je rešenje bilo udariti stiropor s polja. Izolaciju. I to je urađeno pristojno, ne mogu da kažem. Dobro, to je sretno urađeno. Ta spoljna izolacija je urađena super, ali to je više urađeno da prikrije bruku nego... Što ima efekat jer vlaga kroz temelj ide i dalje, ništa nije rešeno. Eto, tako znači, sad je tu rešenje jedino neka firma koja se time bavi, ako bi nekako došli da proceni da vidi šta tu može da se uradi. A prostije rešenje je da, eto, uz pomoć dobrih ljudi, ako može da se prikupe malo sredstva, pa da letos iskoristim ovo lepo vreme, recimo sad jula da se nešto prikupi ako može i delom avgusta i da recimo drugu polovinu avgusta, bar ovu sobu u kojoj živi u ovoj prostor u staroj kući, da se to privede ljudskoj nameni i eventualno da preživi u nekim koliko toliko normalnim uslovima. Znači, ajde da kapituliramo taj deo. Znači, Zorici za sada najvažnije je prioritet na prioritetima, makar tu soba da se u staroj kući sredi, da bude funkcionalna za život. Koliko toliko pristup. A najbolje bi bilo da tu novu kuću, ako može neko, ali to moraju više ljudi, jer treba više para, da dođu da od ponovo ili uradi izolaciju ili da je sruše, pa je ponovo podignula. Pa neka firma koja je vična tim poslovima, a ona je nemoćna, to je za ljubav. Ne, to je humanitar. Pazite, jedan čovjek i jedna firma teško, ali ako ja apelujem na sve moje gledalce i oni koji prate, a bilo je takvih ljudi, pričat ćemo i ovo sad što je ona Mitić, gospodin organizovao koji je bio gost moje emisije, kome ja ništa nisam rekao. Ljubav Mitić, pozdrav za njega. Ja nisam mu ništa rekao, on je čovjek sam, gledajući izjavu koju su dalo za Srbin Info. I zato ostali 3 metra drva, pa i 3,5. Imao potrebe makar nešto da ti pomogne, ali ajde, znači, ako ima takvih ljudi koji imaju mogućnosti, koji imaju pare ili imaju firmu, ili ljudi koji imaju znanja da to urade i neće da naplate ruke, a mi da potrudimo se da nađemo firme koje bi to i platile, da odradimo. A ja znam neke ljudi koji bi to odradili. Ja moram Vladu Mentu zapomenem, on je bio uporan i skrovan na glavom. Ali on je čoveka poslao nekog preko interneta, on je došao i rekao ovo ne može se srediti, pošto je tršlika to rađeno. A to ja pretpostavljam zato da treba srušiti tu kuću ili neko novo, treba, ili montažno neko napraviti. Ili neka firma koja se time bavi, a priori znači da se time ali bavi. Ali je veliki drugo, plat, može se neka, napraviti kuća. Neke od ovih većih firmi, recimo kao što je Telekom, kao što je... Ne znam, ako nećemo da ulazimo. Pa da sponzorišu, kad mogu da sponzorišu pevače i koncerte, i ovo mogu nešto humanitarno. Ali da napravimo kuću kako treba, Zorica je skromna osoba. Ovo što je znam godinama i što se čujemo, i fina je jedna pristojna osoba, njoj ne treba mnogo, njoj treba jako malo da bi funkcionalno živjela. Znači, ajde makar sobu da joj pomognemo do jeseni da joj opravimo, a ako ne, bilo bi dobro ili neku kućicu malu da joj rešimo najzad pitanje
da može da živi u toj kući normalno, ko sav normalan svet. Ali mene zanima, Zorice, a da li postoji mogućnost neko, ako se nađe, da ti vodu nekako ugradi, ili imaš ti neki bunar koji ima može... Ima bunar, ali ona leti, kad ima voda, ona presuše ako nema kiša i sneg. A jel, može negdje da se iskupa u blizini ili negdje bunar? Ima bunari dosta, ali oni... Kroz njen plac ima vode, tri vode idu, ali su problem septičke jame iznad. Iznad tako da je komšije. Iluzorno kopati bunar. I džubre od Radovana Vučkovića. Zagađena voda. Nasilnik. Znači ti ne možeš vodu... Ne, ne mogu. Svoj bunar ne može. Iskopalo. Znači ti ne možeš, a drugim rečima, dok se celom selu ne sredi voda, ne možeš ti vodu da uvedeš u kuću. Ne mogu. Ima voda možeš... kao od vode. Voda je uvedena, ali nema voda. Nema, to je to. A ništa, ajde da vidimo makar, ali što bi ti pomoglo da makar lakše ideš po tu vodu? Ali ja bih htjela neku novu protezu dobijem, lakšu kao neku. A to zato te pitam. A meni protezu plaća socijalno od 1130.000, plaća protezu ovu običnu kao. Ali ona imaš problem preko socijalnog. Da, preko socijalnog. Da, ali s njom ne, imaš problem. Ali s njom imaš problem. Da, ali sad imam. Ti ispada kao postoji opasnost. Tako. A treba ju menjam, stara je. I to, i ti bi, ako može neko da ti pomogne da dobiješ novu protezu. Da, pa ima ovih kvalitetnih proteza, ali se one doplaćuju, to je, cena je katastrofa. Od 7.000 do 11.000 evra, ja te pare nema. Te proteze, ona to može da sanja samo. A sa tim, a sa tom protezom onda bi mnogo lakše dobro. Pa, mnogo lakše. Evo, pa dobro, možda neko i može, ako možete tako da pomognete ili da, da kontaktirate Zoricu, imaće ti njen broj telefona, pa da vidite, možda neko od vas može da kupi protezu baš kako je treba u inostranstvu, pa da vidite. Ovo su obične proteze. Da, da, ali ti znaš najbolje koje ti treba proteze. A koliko proteze. Puta je palo, toliko prešto i plac je malo pod kosinom. Da, malo uzbrno. Pogotovo zimski uslovi, zaledi se ono... I po ledu. A mora da ide i za ide vodu, i, ledu, i za hlebi, i za sve. Lebe, i za vodu, ja pomažem koliko mogu, ali nisam ja... Da, da, shvatam. Ništa, Zorice, znači treba ti protezu da bi te... A da, bi ti nešto bi drugo pomoglo da ubrza to donošenje vode? Ti bicikl ne možeš da voziš. Ma, ne mogu. Ne, jed vodi po čovu. Znam. Znači, ništa drugo osim proteze ne može ti pomoći da... Da dođeš do vode. Ne, mislio sam da dođe do vode, makar... Ma, ja vodu donesem na ruke u balončiće, on je plastičan. Ali dobro, opet je 20 minuta, evo... I uzbrdo i zimi i sve, ko zna kako vreme i sve. Pa nisam jedina. O, centar kome treba pomogne, oni ne pomagaju. E, a kad smo kod centra, kad ideš do centra, ti si mi pričala nešto, aj mi opiši za gledalce da znaju kako, šta ti se dešava u samom centru, kako moraš da se penješ i sve. Pa lepo na stepenice Brodske, pošto je Nevena gore na spratu, taj moj, što me vodi. Na kom spratu? Na prvi. I na prvi sprati. I ona ne može da siđe sa prvom. Htjela sam se razbijem prošli put. Za malo. Ali za dobro, zdržala. Sad čekaj, i ti u stepenici, ni stepenice moraš do prvi sprat da ideš i ona zna da imaš tu protezu. I ja sam taj koji nosi. I nikad i ne siđe dole da ti pomaže. Da ona makar dole. Da oni gledaju patos kad ja odem. Gledaju patos, te pitaju mi kako sam i šta mi treba. Imaju jednog portira, kako se zove taj... Izbeđenje i pita. Imali svi obezbeđenje, sad imaju izbog. I pita dokle, šta mi treba. I onda reće, ona tera mi idem na sprat, neće mi daju zahtev dole, popunim. Da, da, nego te... I mora idem na sprat. Drugo, bolnice, što moram na sprat se penjem na drugi, treći, to je drugo. Ali centar za socijalni rad ništa ne radi. Znači, nemaju toliko samilosti da siđe dole, da ti to... Živko je slazio, ko Živko je bilo drugačije. A ko je Živko? Petrović. Bivši direktor. Bivši direktor centra za socijalni rad koji je otišao u Niš, od njih. A on je bio, znači, dobar. On je bio super. On je silazio. Obilazio i kući i donosio, pomagao koliko je mogao. On je doveo Tanju Lazarević 2010. I pomogli su oko struje, meni su sekli dva puta struju, što moj otac pokojni nije plaćao struju, pa za 25.000 mu sekli prvi put, to je dom zdravlje platilo, a posle drugi put... Posle drugi put je te udruženje uvek sa decu uplati, pozdrav za Dušanku i Milevu koji mi pomažu.
Nisu, ako ne uplati centar, on, taj dug koliko je bilo, 20.000, ne znam, onda je centar pristao isplati taj dug i priključili su struju. Poslije je Vesna Nedeljković, kao je rekla bivša direktorica centra za socijalni rad, ako ne plaćaju struju i ako iseču treći put struju, neće ju više nikad priključiti i onda je moj otac počeo pokojni i plaća struju. Da. I onda se pre 3 godine desilo što se strujom jer ne vodi na mene. Vodi se na pokojnog oca. A ja nisam platila 1200 dinara, što je zakovalo led. Mi 10 dana nismo imali struju. I onda je Milija bio kod Miće, direktora distribucije u Svrigu. Kaže, Milija, što mene maltretiraš, evo ti Miće, bo oni 11. dan su poslali ekipu, priključe struju. Ide. I onda sad ne diraju, sad ja si redovno plaćam struju koliko bude i sad ne diraju kako, eto, čika Dragan Rapajić se pojavio, onda sad kao znaju celu situaciju i sad. Dobro, makar taj problem nemaš. Sad, sad kažem mi, evo, ima ljudi dobre volje, dolaze, došao je... Mladen bio... sveštenik, on je doneo neki paket kordere. Čista Miške eparhije je uručio sveštenik Mladen, sveštenik crkve u Svrljigu je uručio meni pa humanitarnu pomoć Zorici ispred Niške eparhije u vidu hrane i kemije. A šta je sad tebi najpotrebnije ovih dana, osim ove vode, jel kupuje se sad drva, kako sad? Pa drva su sad 5.000, 5.500, 6, tako se kreću sad, čujem, tako po selu. A jesi ne, pošto je trka za drva, može i drva. Znači i za drva ti treba. Da. Koliko ti trošiš tokom zime? Pa sad sam kupila ove godine, prošle godine 16 metra, ostali 3,5. Ostali stvari 4, ali ono kad je bilo u maju hladno 10 dana, ja sam izgorela pola, sad su ostali 3,5. 3,5, 3 metra nisu isečena. Da, da. A gospodin Mitić ti isto donosa prijatelje. Da, jest. Ništa. Ja se nadam, znači... On je stvari poslao pare da, na Rapajića, pa da. Je ono 5 metra dotelili iz Svrljiga, pa su vratili, pa sam ja kupila drva. Posle. Teo je da ukrade. Mitić dao pare za 7 metara, on doterao 5. Ne. I da prevari Zoricu i ja sam mu rekao da još uvek vidim, tako da može da skupi i da vrati. Ništa, znači i drva ti trebaju... Da, treba drva, ako ostanem u Drajinac. A što? A ja se planiram svuda, ma nema ni jedan dečko normalan. Da, evo, i to može. Ništa, a onda znači trebaju ti i drva. Evo mi drva za zimu. Zimu. Imam 3 kučeta. Da. E sad, Zorice, ako bi neko možda ti ponudio da radiš nešto, šta bi, jel bi ti mogla? Ja, nije problem, ja ću primam 9 meseca ću primam socijalnu pomoć, a 3 neću. Da. Ukinuće onda ovo. Da, da, ne, ali kad bi ti neko pomogao da usmišlo... Ali ja nemam prevoz iz Drajnaca. Ne, ne, ali ti bi mogla od kuće ako bi ti neko donosio poslovno u smislu da uradi to. Nema, to niko ne radi kući. A dobro, može i postoji, ajde da vidimo. Ti eventualno kad bi ti neko nešto tako dono da radiš, ti ne bi odbila da uradiš, da brineš o sve. Pa dobro, ne znam, pletem, ne znam, šijemo i ovo. Da, ali tako, neko ima razne sad... Pa moglo bi da proba pa sad. Sa, proba, ali si otvoren. Ima sad, ima one kao kućno, vidim prave po selima, to nude ljudima po zapadnoj Srbiji, da naprave cipale, donesu ti sve kao mašinicu i ti samo zakuvaš i sve ostalo i to ide. A ti misliš da ja znam to da radim? Nije, to je jako prosto, to je bukvalno staviš kalup, ona sama uradi i samo staviš, zapakuješ i to je to. I oni dođe pošto po tome. Mislim, ako bude pokušaj, neka pokuša. Pa a to je to, ali ti ne bežeš od rada da samo sebe ode. To je bitno, da ne bi ispalo da ljudi sad pomisli da samo kao ajde tražiš, a nećeš ti, bi htjela i da ja radiš. Ja svima pomažem i ukomši lak. E, to je, ti si orne i želiš. Ona ne može da prođe da nekom treba pomoć, ona priđe da pomogne, a njoj da će, ti uvek pomažeš. Mene nema niko, da uvek. Koliko je puta samo jednu bakatanu dizela svaku jutru kad pođe da zahrabi za vodu. Sad jedna čerka se naljutila, neću razgovara sa mnom. Ona bolesna i padne i oje diže i... Zove doktore i... Znači ti komšinjama pomažeš osim. Da, samo koji su dobri. A dobro, kad vidiš da je u nevolju neko te... Svakom priđe. Samo
samo čiči i strini ne bi nikad prišla, pošto su nasljednici i šta su mi sve izgovorili. Dobro, to ajde, bolje da ne pričamo o lošim ljudima, da ne bi, nego da je ovo da... Pa jesu loši, nisu nijedan najbolji koji je. To bi otprilike trebalo da bude to... Da, ali to je to, znači osnova da ti neko pomogne da dobiješ u stari kući makar funkcionalnu sobu, eventualno da vidimo za tu... Ne gledam rupe. Da, eventualno da vidimo ako neko bilo bi još bolje tu kuću da se napravi. Ja bih volao se kuća sredi. I treće, da vidimo tu protezu, jer ti stvarno je 20 minuta ideš i zimi i leti po tu vodu. Pa moram, čim nemam drugu. A čim ne možeš drugačije, da makar... Ako ništa drugo imaš sa nekom normalnom protezom da ideš. Koliko toliko lakše, da ide, lakše ideš. Pa dobro, idem ja i sa sobom protezom, nije znam, mi teško. Znam, ali evo ti pre nego što dragi gledalci počela emisija, morala si da vodiš računa da ti ne ispadne proteza. Znači, pa treba... dobro, to sam sedela u autobusu. Pa a dobro, nije, znači treba ti funkcionalna proteza koja će ti pomoći. I ako može nekako da se nađe, da vidimo neki posao, ali da posao da ovo koji možeš da radiš, nažalost ti mnoge stvari ne možeš da radiš, ali o tom potom. Ništa, je li ima nešto što vas nisam pitao, a želite da kažete? Ajde, ti ćeš. Ja bih rekao za kraj ovog razgovora da je... Ili mi rođena, 22. lepo. Ono što je žalosno, da je malo dobrih ljudi poput vas i poput ljudi koji su, eto, koliko toliko pomogli Zorici na svoj način i da to za razliku od onih koji rade i koji možda i nisu adekvatno plaćeni, ali to već nije tema sad. Mene duša boli zašto je recimo Centar za socijalni rad ima četiri povećanja plata od jesenas, a za njega je odgovor, za nju je odgovor bio ovde mi ne možemo da uradimo ništa. Pa odbili me. I posle 8,5 godina da obiđeš dete koje je socijalni slučaj, korisnik socijalne pomoći, tuđe nege, lice sa invaliditetom. Posle 8,5 godina 6 km, pa puš da ih je dovozio, stigli bi ranije. 6 km od Svaljiga do Drajnaca. I ja pitam i šta ćemo sad, kaže, pa ništa, Nevena kaže, ništa mi tu ne možemo. I ništa, sednu kola i odu. Ne, nemaju se prava. Zorice nema, znači nema. A Milija je rekao sve što sam mogao sa njene strane, njegove, on je uradeo. Šta uradeo? Predsednik opštine... Da, da. A gle čuda, slučajno je taj Slaviša Aleksić njegov komši. Ovo je što je unakazio kuće. Da. On sve kuće nakazio. I umeđu vremenu on je ugasio tu firmu. I otvorio drugu. Sad se više ne zove tako... Jer to je princip. Nađeš žrtvu, uradiš radnju, uzmeš lovu, gasiš firmu i otvoriš drugu. Pojao Bog magarca. A Zorica na svu sreću i dalje živa, hvala Bogu. Pa da, ovo je, jako je bitno samo i ovo. Za razliku od pre kad je Agrobanka, ovaj žiro račun koji, gde mogu da vam uplate pomoć Zorice, to isključivo znači pripada tebi, ne može nikom. Da, ovo je sad kumano što ste vi uradili, a što da. Su ono radili i 2023. Pitate čovjek, račun je na tvoje ime i jeste, samo, da, samo ona može. A oni jesu ugašeni račun. Da, da, to je jako bitno, sad znači više neće biti prevare, ako se uplate. Nema sad prevare, sad je ovo je stvarno kumano, ono je bilo prevara. E, to je to. Za njih bilo, da. Za njih bilo ne kao za mene. Ove puči, znači novac leči direktno tebi i ti ćeš biti odgovoran. Na njeno ime i niko nema. A što ti ne dođeš nekad u Drajnac pa se samo uvereš? Hoću, Zorice, organizovat ću se, vidit ću da dođem. I ono, vidiš, sam uveriš da živim i kako živim. Slika, i ću da volim za ručak. Ma ne. Ništa. Ja vam... Dobrodošli ste bilo kad. I u njeno ime i... Drago, ja hvala vam na pol... Sticajem okolnosti, bilo je strašno jer sam ja imao neke probleme do unazad dve godine, tri, imao sam bolesne roditelje i na njihovom spisku bilo oko 27 bolesti udruženih, što otac, što majka, pa sam onda od ponedjeljka do petka bio dola, u subotu i nedelju dođem kod Zorice pa nazad, e sad imam malo više vremena, znači, pa mogu s njom. Strina se sad smirili u zadnjem vremem, neko i smiri. Tako da... ćemo da vas dočekamo dole, Bože zdravlje, voljda. Niše, da će Bog. Želim vam sve najbolje, Zorice. Mi tebi, i ja i čuvaš kako ti rame.
Dobro, dobro, sad. I nadam se da ćeš najzad, ako ništa drugo, dobiti tu sobicu i protezu. Svano je... Evo, to bi bilo super, protezu ja, i sobu, a drugo... A dečko, ako se javi, javi. A ako se... A isto bi zamolio ljudi svano da ti pomognu oko drva i oko tih stvari za zimu. Eto, hvala za 2 godine što su mi pomogli. Moj taj čiča iseko 2 hektara šumu, a ja sad kupujem drva. Moj otac kupovao drvo, pa evo i ja. U moje i u njeno ime još jednom veliko hvala do neba. Hvala ima slab izraz za ono što mi osjećamo i prema vama i prema ljudima koji su se našli u nevoli. A ja kažem si moj dek i oni kažu, a kako si njegov, tvoj. I ko šta kaže, ona kaže moj dek je. Tako da znate da ste vi i njen dek i nekako. To je anđeo čovar. Ništa, hvala ti Zorice, hvala vam. Hvala tebi što si me prijavio. Lep ti studio. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji Medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. E, moj je... surug zove Petar. A s nama, sestrično. S nama su bili Zorica Vučković i Radovan Cvetanović. Za Narod za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji u Prizrenu. Pozdrav. Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.